čitaocijalo, sve smo bliži do dodele stana u Beogradu. Još samo malo do stana Alo. Do tada neki od vas će utehu pronaći u mobilnim telefonima sa Alo karticama. Neki će se šminkati, drugi će gledati nove televizore, a oni srećniji će se voziti svojim novim automobilima. Koji nismo srećne ruke, ne odustajemo. Nastavljamo da cepkamo, jer za samo 20 dinara možemo doći do stana. Uzeo sam aloko što svakog dana uzimam, rekao da odmorim posle ručka, malo i da pročitam i tako. I kakve su bile reakcije onog trenutka kad ste odlepili tri automobila? Rekao sam supruzi, rekao evo auta, kaže daj nemoj me zezati, kaže 1. april je prošao. I ja kažem, rekao evo uzelo naučar i gleda tri auta. Sreće nije bilo kraja što kaže. Jer uvek su mislije, rekao, velike nagrade odlaze u velike gradove, ali eto, odišu im u manje. Jao, pa ne znam, malo je nezahvalno reći da sam ja dodelila sreću, ipak je čovek sam srećan, srećan se rodio po srećnom zvezdom i izvukao tu baš srećku. I baš taj tiket koji je dobitni. Tako da ja sam samo srećna što imam prilike da se ponovo družim sa nekim normalnim ljudima koji su došli iz nekog malog mesta i pogledali ih je sreća i Bog i dobili nešto tako vredno.